Naša današnja propoved jeste nastavak onog što smo započeli, da proučavamo poslanicu Kološanima i nazvali smo celu seriju ka Isusu. Inspiracija jeste iz 1. Korinćanima, gde apostol Pavle kaže sledeće reči: i kada sam došao ka vama, braćo, nisam došao da vam visokim govorom ili mudrošću objavim svedočanstvo Božije, jer sam odlučio da među vama znam samo Isusa Hrista i to razpetog. Pavle kaže: mogao sam da dođem kao filozof, imao sam puno znanja. Mogao sam, imao je stvarno puno znanja, bio jako obrazovan za ondašnje vreme, ekspert u mnogim stvarima, teolog, stručnjak. A kaže: sve to sam odbacio i odlučio da ono što mene interesuje jeste Isus Hristos i to razapet. Verujem da je ovo vreme kada crkva u Novom Sadu treba da se vrati toj osnovnoj istini, se vrati nazad ka Isusu ili da dođe ka Isusu. Kao što je naša sestra lepo svedočila u svom svedočanstvu, nema drugog rešenja za čoveka, ali koliko god da je čovek zarobljen i koliko god da je duboko, Isus Hristos može da mu pomogne. I sad ovog momenta, dok ovo pričam, setio sam se onih reči od Corrie ten Boom, kada je bila u koncentracionom logoru u Drugom svetskom ratu. Hrišćanka je bila zato što je čuvala Jevreje, završila je tamo. Na izlasku rekao je sledeće reči. Kaže: ne postoji tako dubok bezdan od koga Isus Hristos nije dublje. Iz najteže životne situacije mi kao hrišćani znamo da ono najbolje ostaje, a ono još bolje dolazi. Sa Hristom ono još bolje dolazi. Čak i u koncentracionom logoru. Kad dođemo Isusu, on jeste rešenje za naš život i ono bolje dolazi. Današnja propoved se zove Sila nanovog rođenja. Ili da li je promjena života moguća, tako sam je nazvao. Već je dosta toga rečeno u samom svjedočanstvu da kao odgovor na ovo pitanje, ali mi ćemo svejedno razmatrati tu temu. I drago mi je da govorim o temi nanovog rođenja. Dok sam se pripremao, setio sam se jednog događaja na samom početku. Kao što sam rekao, uvek sam volio da čitam knjige. I kada sam došao i u crkvu i obratio se, jedna od stvari koje sam voleo da radim jeste bilo baš to da čitam knjige. Nije bilo biblioteka, nego je cela knjižara crkvena bila u jednoj kutiji. I među svim tim knjigama koje se nalaze u kutiji bila je jedna koja se zvala Nanovo rođenje ili Sedam znakova nanovog rođenja. Ne znam, da li sam bio 2-3 nedelje obraćan. Ali me je zaintrigirao taj naslov. Ja sam ja čuo za nanovo rođenje, ali apsolutno nisam razumeo o čemu se tu radi. Potpuno mi je to bila nejasna tema. Šta je to sad nanovo rođenje? Uzeo sam tu knjigu. Neko mi je prijatelj rekao: jao, nemoj, to komplikovano je, neće ti se dopasti ovo ono. Ja sam je uzeo, čitao je. I ono što se nalazilo u knjizi bili su komentari kako osoba da prepozna da li je doživjela to iskustvo nanovog rođenja. Za mene je to bilo jako značajno, jer jedna od stvari koje je tu pisala u toj knjizi je bilo da nanovo rođena osoba želi da služi. I pošto sam ja želeo da budem nanovo rođen, ja sam tražio priliku kada da služim. U četvrtak, kada smo imali biblijski dan, je pitao treba neko da čisti prostoriju. Ja sam vidio, evo, meni prilika da se potvrdim, ja digo ruke i dobio moju prvu službu. I to je za mene bilo jako dragoceno iskustvo, jer sam od samog početka počeo da služim u crkvi. Posle sam u knjigu osuđivao i govorio: ja, ljudi, nemojte to da čitate, samo će vam staviti teret, Bog će vam posvedočiti da li ste nanovo rođeni ili niste, ne treba vam 7 testova, znakova, bla, bla. A danas nekako ponovo opet ne cenim tu knjigu. Iz jednog razloga. Zato što ona polazi od ove postavke.
da ako osoba susretne Boga, ona je promenjena. Ako osoba susretne vaskrslog Hrista, ona je promenjena. Ja sam počeo da služim u crkvi, ne zato što me ta knjiga rekla, ej, treba da imaš službu. U meni je bila već ta želja da služim i samo me je podstaknula knjiga da to i uradim. Razumete šta hoću da kažem? Jer kad se susretnemo sa Hristom, mi ne možemo ostati isti. To je ono što želim da kažem kao uvod. I to nas vodi do priče koju sam nazvao tajna nanovog rođenja. Tajna nanovog rođenja. U Jovanovom evanđelju u 3. glavi opisan je događaj kada Isusu prilazi književnik, farisej, veliki učitelj Izraela, po imenu Nikodim. Prilazi Isusu i postavlja mu pitanje, to jest nije čak ni pitanje, nego kreće razgovor i kaže: Isuse, vidim da si od Boga poslat. I Isus mu prekida razgovor i kaže mu sledeće reči. Istinu ti kažem, reče mu Isus, ako se čovek ne rodi ponovo, ne može da vidi Božje carstvo. Kako čovek da se rodi kad je star, upita Nikodim? Ne može valjda drugi put da uđe u utrobe majke svoje i da se rodi? Istinu ti kažem, odgovori mu Isus, ako se čovek ne rodi od vode i duha, ne može ući u Božje carstvo. Što je rođeno od tela, telo je, a što je rođeno od duha, duh je, kaže reč Gospodnja. Isus odgovara on čoveku koji je znao ceo za stari zavet, verovatno na pamet, koji je bio toliko revnosan da je oko svog vrata nosio šal sa pušlom resa koje je svaka predstavljao jedan zakon koji ovaj čovek ispunjava, znači jedno more obaveza, da je vodio striktno pažnju koliko će koraka u subotnji dan da napravi, kako ne bi prekršio i napravio jedan korak više, pa tako prekršio obredni zakon koji je bio savršen. Čovjekom bi se mi verovatno rekli, klanjam ti se, jesi toliko pobožan. Isus mu odgovara, moraš nanovo da se rodiš. I on je zbunjen i kaže, pa šta to znači nanovo se roditi? Pa star sam, ne mogu nazad utrobu majke svoje. Isus mu kaže, moraš nanovo da se rodiš. I ne daje puno objašnjanja osim tih reči šta je rođeno od duha, duh je, šta je rođeno od tela, telo je. I o čemu zapravo Isus govori? Govori o jednoj istini, a to je ono što nas uči Sveto pismo, da smo mi, zbog naših greha, kako piše u Efescima 5. glavi, 2. glavi, 1. i 5. stihu, rođeni mrtvi. Mi možda hodamo i dišemo. Ali Sveto pismo kaže za ljudsku rasu da je zbog svojih greha mrtva u prestupima svojim. Šta to znači? Sveto pismo govori o dva vida života. Jedan vid života jeste bios. To je ovaj biološki, kratkotrajni život koji živimo ovde na zemlji. Onaj koji počne začećem utrobi majke i završava se u momentu naše smrti. Međutim, uči nas da postoji još jedna vrsta života koju naziva Sveto pismo zoe ili večni život ili božanski život. Znači, uči nas da postoje dva vida života. I svako od nas rođenjem ima taj bios. Ali što se tiče zoe, mi smo kao u filmovima što prikazuju one zombije, hodajući mrtvaci i ništa drugo osim toga. U nanovom rođenju, u momentu kada se kajemo za naše grehe, i kada se okrećemo Bogu i kada uzverujemo Isusa Hrista, mi dobijamo večni život ili zoe. Jedna osoba kada smo imali u sredu sastanak sa vođama kućnih grupa, opisao je to kao da Isusova krv sad počinje da teče u našim venama
i daje nam život. Mi koji smo bili mrtvi, beskrvni, što se tiče večnog života, sada u nama kuca božanski život. Mi smo dobili večni život. I sada smo, što se tiče Svetog pisma, rođeni ponovo. Ali kao nova stvorenja. I to piše u 2. Korinćanima 5.17. Prema tome, ako ko u Hristu, novo je stvorenje, staro je prošlo, vidi, postalo je novo. Nešto što je sasvim drugačije. Ono što pre nije postojalo, sada se rodilo. I znaš što sam ovu sliku među fotografijama, mislim da ilustruje ono što se dešava, da čovek koji je slomljen izlazi iz tog mrtvog bića i rađa se na neki način ponovo. Mislim da dobro ilustruje na novo rođenje. Kao i ova pesma koju smo slušali, slomljen, uništen, ono, ne znaš šta da radiš. Jako mi se dopada ona slika kada ona je u vodi zgrčen i onda sledeći kada lupa po vodi i pokazuje potrebna mi je sloboda. Potreban mi je život. Sveto pismo nas uči da kada prihvatimo Hrista, mi dobijemo život. Druga stvar, Sveto pismo nas uči da dobijamo novo srce. U Jezekijelu proroku, on proroči kaže ovako, da će vam novo srce, nov duh udahnuću u vas, izvadit ću iz vašeg srca, iz tela vašeg srca kameno i daću vam srce od mesa. Kaže, daću vam drugo srce i stavio sam ovu sliku hirurgije i bukvalno možemo to zamisliti kao osoba koja ima bolesno srce, kada mu zameni i stave zdravo srce i ona sad može da živi i funkcioniše normalno. Jer je izvađeno nešto što je bilo mrtvo, kameno, beživotno i kaže Sveto pismo, Bog namesto njega stavlja živo srce, nešto što kuca i ima život u sebi. O čemu se radi? Mrtvo srce, to koje Bog vadi, jeste ono srce u kome nema težnje za Bogom. Nema želje za Bogom. Sveto pismo nas uči da niko Boga ne traži, kako piše. Nema onoga koji Boga traži u Rimljanima 3.11. Svi su skrenuli od Boga i nikoga ne traži, osim kada ih dotakne Duh Sveti i počne da ih vodi, tako da traže ga i onda u jednom momentu se dešava taj susret koji nam je Jelena opisala i dobijemo novo srce i odjednom u nama se rodi žeć i želja za Bogom. Zato sam rekao da je nemoguće doživjeti susret sa Bogom i ostati nepromenjen. I sjećam se kako je to bilo i kod mene. Znači, mene je uvek interesovala duhovnost na bilo koji način, iako jesam bio to što jesam bio. Ali onda sam se obratio. I mislim da sam to više puta pričao. Sjećam se jutra. Ležao sam u krevetu. Nisam morao nigde da žurim. Mislim da je bilo subotnji dan. Ili nedelja posle crkve. Mislim da je bilo tako, nedelja posle crkve. I uzeo sam novi zavet, čuo sam da treba da čitamo Sveto pismo i počeo da ga čitam. Mislim, pročitat ću par stihova. To je trajalo. Što ovde piše? Što ovde piše? Šta tu piše? Šta se tu otkriva? Otkrio sam u sebi jednu žeć da saznam više o tom Bogu sa kojim sam se susreo. Kod mene je to tako delovalo. Odma u startu se rodila neka želja. Znači, kada sam počeo da razmišljam o njemu, prosto sam želeo da ga upoznam dublje. Ono što želim da kažem večeras za sve nas, da kada dobijemo novo srce, posljedica treba da bude da se u nama rađa čežnja za Bogom. Možda nemamo svi naviku čitanja, pa neće se svima desiti da se odmah uhvate pa krenu da čitaju kao što sam ja opisao. Ali neka žeć za Bogom mora da se desi. Barem da mu pevaš, barem da ga slaviš, barem neka želja da mu se moliš, ali nešto prosto mora, jer imaš novo srce, drugačije si, promenjen si, ne ostaješ isti. Jer kako je moguće da je kameno srce izvađeno, stavljeno novo srce i da prosto ništa se nije desilo. Neka žeć mora da se rodi. I tri, dobijemo srce sa drugačijim sadržajem učenja Svetog pisma.
u Jevrejima 10:16-17 piše ovako. Stavit ću svoje zakone u njihova srca i upisat ću ih u njihove misli i njihovih greha i njihovih bezakonja više se neću sećati. Kaže Sveto pismo da Bog stavlja to novo srce, njegove zapovesti, njegove reči. Zato u prvoj Jovanovoj mi kaže da je nemoguće da neko ko voli Boga eto, čini greh bez ikakvog osjećaja, trunke, kajanja, bola u tom činu. Zato što u tom novom srcu upisane su njegove zapovesti. Dešava se promena načina razmišljanja i promena motiva. Propovednik je to rekao ovako, više nije, ne smeš da grešiš. Sada je, nećeš voleti da grešiš. Ako si nanovo rođen, ti ne voliš da grešiš. Možda ti se, zapravo sigurno ti se dešava da padneš i da sagrešiš. Ali ako si nanovo rođena osoba, ti to ne voliš. Ne prijati. Osjećaš da to nije u redu. Možda tog momenta dok činiš greh, to ti je okej. Jer si uzbuđen ili šta god. Ali kad prođe uzbuđenje, kada se sve to završi, u nama se budi osjećaj. I opet priča od samog početka, kad sam prihvatio Hrista, živio sam oslobođenje od alkoholizma, bilo mi je super, ali imao sam ovaj stav. Odlično, super što više ne robujem alkoholu, ne moram više da se patim kao do sada, ali neću ja baš da budem kao moj prijatelj koji mi je govorio o Hristu. Znaš, mi se to ne dopada, malo je previše revnostan. Neću ja baš sad svaki put da propustim, ako bude neka žurka, pijanka, pa sad ja da propustim, zabavu. I sad on je tako revnostan što se tiče seksa pre braka, pa ne bi baš ni to da prihvatim taj stav koji on ima. I u vezi ono ponašanje u saobraćaju, to mi se ne dopada, malo preteruje, naduo je priču. Ja ću ipak to da radim. Posle nedelju i po dana, ja sam znao da to više ne želim. Ne da mi je neko rekao, ej, Bera, ne smeš. Prosto nisam želeo više da to bude deo mog života. Nisam želeo. Ne kažem da je sve nestalo ovako. Nije. Još uvek sam pušio. Još uvek su bili neke stvari u mom životu. Ali u meni se rađala želja. Želim da to nestane iz mene. I dan danas u meni postoji ta želja. Kad god sebe uhvatim da sam ponosan ili da sam ogovarao ili šta god da sam uradio loše, da se u meni rodi potreba i da se pokajam. Da ne mogu da ostanem u tom stanju. Jer mi smeta. A to je posljedica nanovog rođenja. I to nas vodi do naše današnje teme. Prošli put smo govorili o Kološanima. Videli smo da Pavle piše poslanici crkve koja je malo zaražena jednim duhom malograđanštine i počeli su da menjaju evanđelje. I Pavle im kaže, ljudi, vi ste to što jeste zbog evanđelja. Ono je silno, ne samo reč koja govorimo, ono nije mrtvo slovo na papiru, ono je sila koja menja. I u ovom današnjem tekstu on ide dalje. On ide dalje. I govori da je posledica svog tog iskustva sa Bogom promena. I to je sledeće pitanje. Kakav je nanovo rođeni, čitamo u poslanicu Kološanima, prvu glavu, od 9. do 12. stiha. Zato i mi, od dana kad smo to čuli, ne prestajemo da se molimo za vas i da molimo Boga da se ispunite spoznanjem njegove volje sa svakom duhovnom mudrošću i razumevanjem, da živite dostojno Gospoda i da mu svemu budete ugodni.
da budete plodonosni u svakom dobrom delu, da rastete u spoznanju Boga, da se srazmerno njegovoj slavnoj moći osnažite svakom silom za svaku istrajnost i strpljivost sa radošću, zahvaljujući Ocu koji vas je učinio dostojnim da imate udela u nasledstvu svetih u svetlosti. Pavle ovde opisuje osobu koja susrela Hrista. I šta kaže? Da živite dostojna Gospoda i da mu u svemu budete ugodni. Ja se molim za vas, kaže Pavle, da vi živite tako da onom Bogu koji je svet sam po sebi, savršen i nepogrešiv, vi budete ugodni i da živite načinom života za koji se može reći da je dostojan Gospoda. I onaj kaže ovo, da budete plodonosni u svakom dobrom delu. Obratite pažnju, kaže plodonosni, uspešni u svakom dobrom delu. Sve što činite da bude dobro delo i kad činite dobra dela, da u tome budete odlični. Kaže da rastete u spoznanju Boga, u jednom tekstu kaže, povezuje sa drugim delom stiha, prema meri toga kakav je Bog. Znači, ne prema našem kapacitetu spoznaje, nego prema meri kakav je Bog. Ne koliko ja mogu, već koliko Bog hoće, kaže Pavle. I kaže, srazmerno njegovoj slavnoj moći, pogledajte merilo, osnažite se svakom silom za svaku istrajnost i strpljivost. Znači, koliko da budete istrajni i strpljivi, da budemo, koliko je Bog istran i strpljiv. Obratite pažnju, ono želim da primetite reč. Kaže da živite dostojno Boga koji je svet i savršen i da mu svemu ugodite. Ne kaže vi ste sveti pa prihvata vas Bog. Ne kaže ja se molim da budete ovakvi. I moje pitanje je bilo kako bi položili ovaj test. Kako bi položili ovaj test? Meni je bio strašno. Ja sam čitao ovaj tekst više puta, uopšte nisam video šta Pavle govori, koje reči koristi. I onda sam seo i zapisao ih i razmislio o značenju. Ne znam da vidite koja je to planina. Ne Mount Everest. Ogromna. Zašto je to tako? Na koje je rekao ove reči. Kaže, hrišćanski život je toliko jednostavan da se ljudi sapliću od njegovu jednostavnost i toliko komplikovan da ga je nemoguće živjeti. I ovo je pravi primjer toga. Pogledajte. Živi dostojno Boga. Znači, trebaš da živiš tako da ne činiš grehe, da budeš uvijek spreman za dobro delo, da rasteš u razumevanju Boga, da budeš istran i strpljiv. Nije nešto komplikovano. A s druge strane, wow. Wow. Ko to može? Ja ne mogu. Ja ne mogu. Zato Isus kaže ove reči. Nikodim, Nikodime, dobar si. Sve vraćamo se u Jovanovo evanđelje. Nikodime, odličan si. Ali sve to je i moraš na novo da se rodiš. Džaba revnost. Džaba pušla zakona koje držiš. Džaba što si najpoznatiji učitelj u celom Izraelu. Džaba što možeš da citiraš stih iz Brojeva 36.5 iz glave. I onda da te neko pita šta piše tamo u ovom proroku i ti da znaš sva tumačenja. Džapa, moraš na novo da se rodiš. Standard je toliko visok da je prosto nemoguće. U jednom događaju, u Lukinom evanđelju, učenici slušaju Isusu razgovor sa bogatašom. Kada Isus kaže bogatašu, moraš da se odrekneš svog tog imanja, on ovaj odlazi, onda Isus komentariše, kaže, lakše kamili da prođe kroz iglene uši, znate taj stih. I učenici onako vade, i zamišljam iznervirani. Kaže, pa ko onda da se spasi? Evo,
Ko uopšte može da se spasi ako ovaj čovjek koji veruje u Boga i bogati očigodno ima blagoslov u svom životu ne može da se spasi, pa ko onda da se spasi? Isus im kaže, ono što je nemoguće ljudima, moguće je Bogu. Ono što vi ne možete, kaže Isus, ja mogu. I ovo sam preskočio da kažem. Kad Isus kaže, moraš se nanovo roditi, glagolski oblik koji je tu upotrebljen, govori sljedeće. Nikodime, ti to ne možeš, neko drugi to mora uraditi za tebe. Znači, nije glagolski oblik. Ti, Nikodime, možeš postići nanovo rođenje, nego drugi mora to uraditi za tebe. Zato što je ono što je ljudima nemoguće, moguće je Bogu. Moguće je Bogu. Ali idemo dalje. Pavle, znači, nabraja tu kakav je hrišćan treba da bude. I onda ne spušta standard, nego ga još nadodaje. Kaže, on nas je izbavio iz vlasti tame i premestio nas u carstvo svog ljubljenog sina, u kome imamo otkupljenje i oproštenje greha. Kaže, tekst, ne samo da ste nanovo rođeni, kao promjene iznutra, nego ste nanovo rođeni i u drugo carstvo. Više niste deo carstva tame, nego vas je Bog izvukao iz toga i premestio u carstvo njegovog ljubljenog sina. Više ne pripadate carstvu ovog sveta, koje je kako god da jeste, nego ste vi sada stanovnici ili predstavnici neba. Vi ste sada deo kraljevstva Božeg. I volio bi da mogu da propovedam ovome celu propoved, žalost ne mogu. Jer je toliko značajno. Pre godinu dana imao sam celu seriju, samo o tome sam govorio. Šta znači biti deo carstva nebeskog? Nešto o čemu treba mnogo više da razmišljam. Sada nemam vremena da se toga dotaknem. Osim što ću upotrebiti jednu ilustraciju. Ovo je događaj koji prikazuje, ne znam ko je slikar, prikazuje događaj koji se desio oko 150. godine pre Hrista. Ova ličnost je užasni tiranin, Antiohije Epifan, čovjek koji je opisan u Danilu proroku 11. glavi kao preteča Antihrista. Toliko je bio loš. Znači, on je praslika Antihrista. O čemu se radi u ovom događaju? On je bio kralj Sirije, krenuo je da osvoji Egipat. Poveo je veliku vojsku i želeo je da zauzme Egipat. Nije bio niko da ga zaustavi. Pred njega je izašao jedan starac sa par ljudi oko sebe, rimski konzul. To mu je bila funkcija. Bio rimski konzul, Gajus, ne znam kako već mu je bilo, Lucije, čini mi se, i tako dalje. I došao je pred ovog Antioha, uzeo štap, kako je ovdje prikazano, i nacrto krug oko njega i rekao, pre nego što izađeš odavde, moraš mi dati odgovor. U smislu, vrati se nazad odakle si krenuo. Ne možeš osvojiti Egipat. Znači, dedica sa par njegove pratnje, bez vojske, ispred velika armija, krenulo u osvajanje. On izlazi sa štapićem, crta krug, i kaže, ne možeš preko ove crte u pesku. I znate što je uradio Antiohije Epifan? Obrisao crtu, okrenuo se i vratio se nazad u Siriju. Znate zašto? Zato što je deda bio strašan. I zato? Zato što je bio toliko jak, pa imao dugačku kosu ko Samson, pa mogao sve da ih pobije sa magrećom vilicom? Ne. Zato što je bio predstavnik rimskog carstva. I da je Antioh Epifan dirnuo ovog dedu, to bi značilo da bi cijelo rimsko carstvo onda imalo posla sa Antiohom, a to je već bio veliki problem. Jer ovaj deda je bio predstavnik Rima. Ne bilo ko. Ne bilo ko. I zato se ovaj čovjek morao vratiti nazad. Jovan
1.12-13 kaže: a onima koji su ga primili, dao je moć da budu deca Božija, onima što veruju u njegovo ime, koji nisu rođeni prirodnim putem, ni od volje tela, ni od volje muža, već od Boga. Oni koji su rođeni od Boga, njima je šta dato? Vlast ili sila. U čemu? Da budu posebno jaki, sposobni. Ne, nego u tome da celo Božje carstvo stoji iza njih. I razumete ko stoji iza nas? Ti nisi Kristijan, Jelena, Klara, Kristina. Kad neko dirne u tebe, dirne u našeg Boga. Tako kaže Sveto pismo, ko vas dotakne pa kaže bolje mu je da veže milinski kamen i ono da se baci u reku. Teško njemu. Jer nije se zakačio s vama, nego sa Bogom. A to nije neko s kim se igra. A Isus kaže isto, kad odlazi, kaže: evo ja sam s vama u sve dane do svršetka sveta. I onda dodaje one reči iz pesme koje smo pevali: i dana mi je sva vlast. Sva vlast. A ja ko imam svu vlast, sam sa vama. To znači biti nanovo rođen. Šta je naš problem? Tri stvari sa kojima završavam polako. Prvi problem jeste problem izbora ogledala. Kada smo sami sebi ogledali. Ja sebe svaki dan vidim ogledalo. I uopšte ne primećujem da starim. I sebi izgledam kao pre 20 godina, pre 10 godina. Uopšte ne izgledam sebi nešto stariji. I onda ovaj sretnim drugo iz osnovne škole. Zapita se: uuu, čoveče, pa šta je bilo sa ovim čovekom? Vidi ga kako je star, pa skoro je deda. Pa onda vidim slike zajedničke sa, ne znam, tog i tog okupljanja. I vidim, pa ju kako su omatorili. Suština, ja sebe vidim u gledalo. I ne vidim da se menjam. Svaki dan sam sebe isti. I se svaki dan vidim u gledalo. I ne primetim ni ono kad začupavam, dok mi drugi ne dođu. Kaže: e, Bera, vreme je da se... ošišaš. Kik ima lepu taktiku, on mi priđe ovako. E, kaže: Bera, znaš, ti mnogo lepše izgledaš kad se onako ošišaš. Šta kažeš kao da odeš da se ošišaš ponovo? Ovako taktički mi je prišao pre nedelju i po dana da mi skrene pažnju. Ja sam. Šta hoću da kažem? Kada sami sebe gledamo, mi ne vidimo ni promenu na nama. To je suština. Ne vidimo ni kada se duhovno promeni. Kada se promeni naš način ponašanja, razmišljanja, rešavanja problema. Mi ne vidimo promenu koja je posledica nanovog rođenja, jer gledaš sebe svaki dan, a zaboraviš koliko si bio. To je interesantno kad se nađe sa mojim drugarima, s kojima smo napravili more gluposti i strašnih stvari, kada krenu da pričaju, uvek pričaju tako da je to sve tako smešno. Ili muškarci kada krenu da pričaju o vojci, nikad ih nećete čuti da kažu kako im je bilo teško i kako su ih razbijali i mučili i tako dalje. Nego svi smemo, haha, bilo ovako i onako. Zašto? Zašto zaboravimo neke stvari. Tako je u nama. Zaboraviš koliko je bilo loše. Iz čega te je Bog izvukao. I gledaš sebe svaki dan i ne vidiš promjena. Ali onda dođe druga osoba kao ogledalo. I skoro smo razgovarali ja i Mira u vezi toga. Posmatrali smo neke ljude kako rešavaju probleme iz naše porodice. I rekao: Bože, koliko si ti nas promenio. Koliko si nas promenio da odemo daleko od toga. Kada smo uporedili sebe sa drugima koji Hrista ne poznaju, onda smo mogli da vidimo šta se desilo u nama. Razumete šta hoću da kažem? Problem česti sa nama jeste da ne vidimo promenu i to nas obeshrabri. Ali koristimo pogrešno ogledalo koje je zamućeno. A mi smo to ogledalo. Vezano sa time, tiče se duhovnog rasta.
koji je korak po korak, iz slave u slavu, iz pobede iz pobedu, i iskustva do iskustva. Namjerno sam napisao iskustva, nije uvek nešto u čemu pobedimo, nekada i padnemo, ali i iskustvo iz koga narastemo i znamo kako sledeći put, da nam se to ne desi. Znači, ne desi se da smo odmah moćno drvo, ali iskustvo iz iskustva, iz doživljaja do doživljaja, pošto u nama ima života, i ako želimo da nas Bog menja, prosto će se to desiti. Znači, prva tačka. Kada sam rekao izbor ogledala, šta sam želeo da vam kažem? Nabrojao sam onu sliku na novo rođenje. I verovatno se osjećate kao ja kada sam razmišljao o tome. Pa ja sam... naspram toga. Ali ovo je rast. I obrati pažnju koje ogledalo koristiš. To je prva stvar. Druga stvar. Ovo zna da bude problem. Znači, ovo je bilo nešto čime sam želeo skrenuti pažnju da ne sudite sebi previše. Ovo drugo, sa želim da vam skrenem pažnju da ako treba i sudite sebe. Mi ne možemo umreti više, ali možemo sebe ubediti da smo mrtvi. A hrišćan je mrtav kada prestane da se menja. Onda je sebe ubedio da je umro. Jer je zaboravio na sve ono što sam govorio da jeste znak na novog rođenja. I prihvatio je stanje u kome se nalazi. I ovaj izgovor, grešni smo, ljudi smo, koji svi mi koristimo. Zrazio nas je. Međutim, ono što želim da nam skrene pažnju, večera što duboko verujem, jeste da je ovo jeres, stara srpska reč, kriva nauka, hereza, jeres. Da je ovo jeres da promena nije moguća. Suprotna Hristu. I da je ovo jeres, da treba da živimo kao svet van Hrista. I ovo jeres, da treba da prihvatimo greh kao naše normalno stanje. To je jeres. I ništa drugo nego krivo učenje koje izvrće sveto pismo i učenje koje dolazi iz samih dubina pakla, slobodno ću upotrebiti taj termin. Jer izvrće sve ono što je Hristos učio, izvrće sve ono što je Hristos učio i kvari ga. I ovo je jeres, da se na novorođeni ne razlikuje. Neki od vas ste mi skrenuli pažnju da ne koristim možda toliko primere od nekih drugih propovednika, ali ovaj primer je jako ostavio pažnju na, ostavio utisak na mene. Znam da mnogi ne znate engleski, pa ću prepričati. Slušao sam Johna Pipera, baptistički propovednik koga, znači, jako cenim, volim da slušam. Volim da čitam njegove knjige, je dubok, snažan. I krenuo je propoved, govorio je o stanju hrišćanstva u Sjedinjenim Američkim Državama. I koristim ovaj primjer zato što verujem da često i u Srbiji taj stav se zauzme. I citirao je analizu jedne istraživačke kuće koja se zove Barna grupa. To je jedna istraživačka kuća. Koji su analizirali kakvi su nanovorođeni hrišćani. Uzeli su, zvali su telefonom, pitali osobe da li veruju da Isus Hristos je njihov spasitelj, da li veruju da posle smrti idu u raj na osnovu Hristove žrtve. I svi koji su rekli da, oni su ih smatrali nanovorođenih. I onda su ih pitali sledeće pitanje. Stao prema seksu van braka, stao prema razvodu i tako dalje. I statistika je pokazala sledeće na osnovu ove analize. Da ti koji su se deklarisali kao nanovo rođeni se uopšte nisu razlikovali od običnih Amerikanaca. Bila je potpuna ista statistika. I ovo ne bi ni spomenuo da nema komentara koji je dao Piper. Znači, ne bi ni spomenuo ovo statistiku.
gde on rekao sledeće reči. Kada Barna grupa kaže da su to nanovo rođeni hrišćani, oni su učinili arhi jeres. Jer su rekli da ljudi koji, o kojima Isus govorio da će biti promenjeni silom sa neba, su jednaki kao ljudi iz sveta. Što je laž. Jer Isus sve što je učio i govorio kada je prišao Nikodimu i rekao mu moraš da se rodiš s neba, je bilo ovo. Nikodime, moraš da se razlikuješ od ljudi od sveta. Kada se nanovo rodiš, ti ćeš biti drugačiji. A oni su uzeli i rekli, ovi su izjavili da su nanovo rođeni hrišćani i isti su kao svet. I kada god prihvatimo da je tako, da sila nanovog rođenja nije u nama i nije dovoljno moćna da nas promeni i čini da budemo drugačiji i to ne dopuštamo da bude deo nas, mi jesmo, braćo i sestre, mi jesmo, uključujem sebe, jer sam nekada tako govorio, mi smo jeretici, krivi učitelji i ništa drugo, jer Isus je rekao kada se nanovo rodiš ti si drugačiji. Kaže u Jovanu 1.12. Šta kaže? A oni koji ga primiše, dade im vlast da budu deca Božja. I meni je ta propoved snažno govorila. Nadam se da je vama, uzbuđen sam da ovo govorim. Jako sam uzbuđen. Jako sam uzbuđen. Zato što na neki način uhvatio sam i sebe da sam zaboravio na to. Ne, da objasnim odmah. Da bi nikada radio sa momcima da ne verujem da Hristos može promeniti život. Razumete, ja verujem i uvek sam verovao da Hristos može promeniti život. Ali moje oslanjanje na tu činjenicu na novog rođenja jeste nešto drugo. Pavlova molitva. On kaže, ne prestajemo da se molimo za vas i da se molimo Boga da se ispunite s poznanjem njegove volje sa svakom duhovnom mudrošću i razumevanjem. Kaže, molimo se za vas da se ispunite mudrosti. Nek u Svetom pismu piše da je strah od Boga ili spoznaja Boga početak mudrosti. A razum? Ima mnogo definicija. Mi smo na sastanku vođa kućnih grupa diskutovali pola sata. Ali ajde da kažem ovo. Razumevanje je razumeti kako živeti tu mudrost. Drugim rečima, šta Pavle hoće da kaže? Ja se molim da imate mudrosti i razumevanja da shvatite ko ste. Razumete? Da shvatite ko ste. Ko ste vi, hrišćane? Ko sam ja kao hrišćan? To Pavle kaže, ja se molim da prosto imate mudrosti, da razumete tu istinu. Je tendencija naša, jeste kao osrednjost, nikada kao izvrsnost. Imali smo ovaj skeč, što kažu, treba ti nove naočare srca, da vidiš stvari drugačije. Nažalost, mnogima od nas, uključujem i sebe, trebaju druge naočare. Jer tendencija je kao srednjosti, a ne ka cilju koji je postavljen od samog Boga. I Pavle, ono što primećujem, u dve molitve, u Efesima molitva i ovdje u Kološanima, kreće istim putem i kaže, ljudi, vama treba da shvatite ko vi jeste. Jeste skroz promašili to ko vi jeste. Treća tačka, drži oči širom otvorene. I već je taj poziv upućen večeras, ali ako ne poznaješ Isusa Hrista, dopusti da ti otvori oči da ga upoznaš.
dragi prijatelju, ne znam kako da kažem, ako ne znaš silu na novog rođenja, možda si molio onu molitvu sa mnom, s Danielom, na Alfi, gde god. I možda znaš tu ilustraciju mosta. Ali ako ta sila na novog rođenja nije deo tvog života, da opusti da ti Bog otvori oči, budi svestan šta možeš imati. Bog da bude na tvojoj strani. Budi svestan na šta si pozvan, a to je život u sili Božjoj i prihvati to. Ako si hrišćanin, biti svestan ko si nanovo rođena osoba. Nisi bilo ko. Ti si nanovo rođena osoba. Bog je na tvojoj strani. I biti svestan na šta si pozvana, a to je život u toj sili Božja. Znači, kada Pavle govori Kološanima, on kreće od toga da im kaže o evanđelju, ali u ovom današnjem tekstu kaže im kakvi su oni. Znači, šta je Bog namenio za njih? I definitivno punina toga će biti ostvarena tek kad budemo u nebu, i zato Pavle kaže i o nadi nebo koje sam prošli put propovedao. Znači, to je definitivno. Ali mnogo toga mi možemo imati danas. I zapisao sam vam ovu molitvu u beleškama na drugoj strani, kao zajedničku molitvu. Ovo je molitva iz Efesima 1. glave 17. do 21. stiha, od kada je bio onaj go zadnji, ja je često molim. Na kućnoj grupi smo je molili. I mislim da je strahovito značajna i jaka. I Pavle tu u Efesima 1. glavi 17. do 21. stiha moli za Efese. Ovo je molitva zapisana u reči Božoj, znači po Božjoj volji. I kaže, molim se da vam Bog, naše Gospod Isusa Hrista, Otac slave, da duha mudrosti i otkrivenja, da ga upoznate, da vam prosvetli oči srca, da saznate kakva je nada na koju vas je pozvao, koliko je bogatstvo njegovog slavnog nasledstva među svetima i koliko je njegova neuporedivo velika sila za nas koji verujemo. Neuporedivo velika sila za nas koji verujemo. Koliko neuporediva? Ta sila je srazmjerna delovanju njegove silne snage koju je na delu pokazao na Hristu kada ga je vaskrsao iz mrtvih. Znači, koja sila nam je na raspolaganju? Ona koja je podigla Hrista iz mrtvih. Je li malo? Zato kada Isus kaže, ako imate veru kao gorušičino zrno, moći ćete pomeriti goru. A vera je verovati da je ovo reč Božja. Završimo propoved. Ja vas pozivam da se molite zajedno sa mnom ovu molitvu. Molit ćemo svi na glas kogo želi. Molim vas da ustanete. Onda će tim za slavljenje. Može već i da polako izlazi. Ja ću da ugasim za kratko ovaj mikrofon da ne bude najglasniji. Ali kogo želi može moliti ovu molitvu. Ja sam stavio u prvo lice da bi mogli moliti za nas. Ok, počet ćemo. Gospode, molim da ti, Bog Gospoda našeg Isusa Hrista, Otac slave, daš nama duha mu... Thank you.
kao crkva, da si nam dao tu silu koja je ravna sili koja je tebe, Hriste Bože, iz mrtvih podigla. I ne dopusti, Gospode, da išta manje, Gospode, prihvatimo. Gospode, uvećaj našu meru. Gospode, da je kao gorušičino zrno, Gospode, manje od toga. A Gospode, da je kao manje od atoma, da je, Gospode, ti je možeš uvećati. Gospode, smiluj se na nas i uvećaj veru našu, molimo te. Učini to čudo u nama. Gospode, ja molim za to čudo u meni, Gospode. Gospode, kajem se u svoje ime i ime moje braće i sestara, malovena sam, maloveni smo. Uvećaj veru našu. Uvećaj veru našu, Hriste Bože. Da budemo svesni da smo nanovo rođeni i da to nije sitnica, Hriste Bože naš, da to nije nešto bez veze, nego da si nas ti učinio novim stvorenjima, da večni život kuca u nama, da imamo novo srce, da smo građani neba i da ti sam Bog stojiš iza nas. Hriste, ja te molim da otkloniš ono što je zaslepilo naše oči, Gospode. Molim te, Hriste. Ja te molim za moje oči, Gospode. Očisti ih, očisti ih, Hriste. Gospode, daj mi druge naočare. Molim te. Gospode, toliko je veliko to na što si nas pozvao. Toliko je velika slava Tvoja i sila Tvoja. Neuporedivo velika. Ništa ispod toga, Hriste, nam ne daj. Ne daj da se zadovoljimo mrvicama, ja te molim. Jesi nas spasao za slavu svoju. Da bi tebi dali slavu, svim onim što jesmo, što činimo. Da bi rasli u bogopoznanju. Da bi, Gospode, napredovali u svakom dobrom delu i bili tebi ugodni u svemu šta god da činimo. Tu pišu tvoje reči, to Pavle moli, Gospode, znamo da je istina, da je to tvoj plan za nas. Gospode, možda bi čak volio da ne piše, bilo bi mi možda čak i lakše. Na druge strane, oduševim se što tako piše. Jer, Gospode, znam koja je veličina poziva na koji si nas pozvao. Ništa ispod toga, Hriste. Ništa ispod toga. Slavimo te i veličamo.